E, sad je ovo, ja moram da kažem, posebno sam srećen, zadovoljan. Ponovo. Naravno, još smo sad baš o tome pričali i ko zna koliko puta, jer ovde za ovim stolom sede ljudi koji kažu ono što misle. Svako ima pravo na sobstveno mišljenje, imate naravno i vi, dragi naši, gde god da ste. 265-0485, to je ta niz cifara koja, ako pogodite i ako budete imali sreću da doprete do nas, da malo zajedno ćaskamo, da kažete šta mislite, imate pravo na sobstveno mišljenje, jedini je onaj uslov, nikoga nećemo da vrećemo. Sve može da se kaže lepo i da se ukažu neke, recimo, sugestije, greške. Ja ću reći, imam ja svoje mišljenje, a se ne slaže s njim. Recimo. Dobro. Samo ovo me malo, ova skalamerija me žulja, pa ću ja to ovako. Ovo ne vidite, dragi gledalci, to ne treba se vidjeti. Grde me ovi izreži, kaže, nemoj to se vidi. Ako je to najveća greška. Demistifikacija televizije, nije to ništa. I sad ovako, društvene mreže treba znati koristiti. Svaku na svoj način. Facebook nosi određene varijante, prednosti ili mane. Twitter također. Ali ono što se meni kod Twittera sviđa, jeste, brate, imaš ograničeno vreme da budeš pametan. Odnosno, 140 mesta, znači i pauze se tu računaju, pa izvoli nešto, kaži, mudro, pametno i dovoljno. E tako, tako. E sad, ja čitajući... I čovjek napiše Twitter i pusti ga u svet. I nema više nikakvu kontrolu, sem da ga izbriše. Na neki način, Jakša Šćekić, naravno, ja ne znam da li rekao ime našeg gosta, mislim da možda to čak i nije potrebno. Ali u svakom slučaju, postane sredstvo za čak i diplomatsku komunikaciju. Pa ne, Twitter postaje vrlo... Uopšte mi živimo u jednom vrlo interesantnom vremenu što se tiče medija i komunikacije. Ne znam da li su ljudi uopšte koji se bave medijima u Srbiji svesni toga. Prvo, Twitter je maltene postao kao privatna agencija, da tako kažem, što se tiče vesti. Mi smo saznavali da je Srbija potpisala SSP, recimo, pre nego što je zvanično saopšteno, jer je neko sedeo u sali i tweetovo i rekao je čestitam Srbiji na tom i tom na SSP-u. Neke stvari takođe. Ali sad, pošto živimo i u vremenu post-istine i tu ima dosta, kako bi rekao, zloupotreba Twittera i lansiranja stvari koje nisu tačne, ali dobro, zato kažem, živimo u tom vremenu. A ono što je najinteresantnije je to što vi, ja, bilo ko od gledalaca, jednostavno danas je u situaciji da bira i da pravi sopstveni, ne samo novine, što je nekad bilo preko interneta, nego i sopstveni televizijski program. Tačno. Znači, prva revolucija je bila, to smo baš pričali, Rale Zelenović, ja bio i gost ovdje. Bio. Tačno. Prva revolucija je bila pojava videorekordera. Znači, to je prvo što vas je oslobodilo da morate da sednete i linearno, da kažem, da gledamo televiziju od 6 uveče pa do ponoći. A sada, zahvaljujući ovim svim platformama kao što su Netflix, Pickbox, Amazon Video, vi jednostavno kod kuće pravite svoj filmski program, serijski program, humoristički program, čak i birate vesti. Evo, jedna dnevna novina ima svoje vesti, niste više vezani za nacionalne emitere ili za druge emitere da gledate. Znači, to je nešto što će tek zahvatiti Srbiju. Ja znam da moja sadašnja firma Reuters i BBC se vrlo ozbiljno time bave, pričali smo prošli put, da se računa u Engleskoj da će... ajde da kažem, ljudi 25-26 godina više gledati medije na mobilnim platformama kao što su tableti i mobilni telefoni nego na TV aparatu kako smo mi navikli. Peđa iz Banja Luke, dobar dan, dobrodošli, izvolite. Dobar dan, pozdrav oba dvojici. Ajmo neka pitanja za Jakšu. Jakša, jedno duhovito, jeste odveli u kafanu Triškovića da razmijenite stavove? Po dva, da li se sjećate Jakša? To su bili iz generacije vašeg oca i nešto stariji, bili su varebe u svom poslu kao i vaš. Znali su Rutka, Zvonko, Letica, Svetolik, Nitić, Hetlik, pa i direktor Nitević vašem ocu. Pod tri, zašto ste sinoć malo izgubili vremena, jedno 4/5 bakčući se sa istorijom i čini mi se da od šalu sinoć niste promijenili i da kažemo da je sutra nešto vezano za 100 godina banjalučkog veleizdajničkog procesa kada je kralj Alfons spasio one mnoge ljude koji su trebali da budu pogubljeni u Banjaluci, pa nešto, zašto vi ne dovedete možda Đuru Damjanovića da vas sutra zbori na taj dan mimo praznika u Srbiji o tome i vi imate veliku kolekciju šaleva kao ja
džempira. Prijatno. Hvala veliko, sad ćemo da objasnimo nekoliko stvari, a vi me podsjetite, odnosno ti me samo podsjeti na pitanje. Ja ću da se potrudim. Što se tiče Šaleva, moj otac, koga ste vi spomenuli, i profesionalce i ljude koji su radili, i on je to naučio u Americi, nije to nikako velika, što kažu ljudi, filozofija. Rekao je, uvek kad ideš na ekran, imaj po nečemu da te ljude pamte i da bude isto. Kod mene je to šal, koji je isto. Moj otac imao naviku da je, kad je vodio dnevnik, je uvek skidao sat i stavljao ovako, i kad je završavao dnevnik, rekao je hvala na pažnji, ovo je bio drugi dnevnik, stavljao sat i olovku, i po tome su ga ljudi prepoznavali. Što se tiče večere sa gospodinom Trivkovićem, samo da vas podsjetim, to smo se na neki način opkladili kad Srbija bude ušla u Evropsku uniju. Ako bude ušla, ja sam veliki pristalica toga, on nije, onda smo se dogovorili za neko vreme, 10, 15, 20 godina, da se onda opet nađemo i da vidimo gde je ko i kako se našao. Potpuno ste u pravu za onaj sinoćni program u kome sam ja bio, i to je bila zamerka i gospodina Trivkovića i još nekih ljudi. Mnogo smo se bavili istorijom. Ja, lično, istorija je, što kažu ljudi, to što jeste, to sad treba preseliti sve to što je bilo među naučnike, istoričare, ljude koji se time bave, u Srpsku akademiju nauka, da akademici raspravljaju šta, zašto i zbog čega je bilo. Drago mi je bilo što je tu bio, i sa tim čovjekom sam ja jako lepo sarađivao dok je bio ministar spoljnih poslova, ja bio u Skaju gospodin Jovanović. Ali moja ideja je da se uvek govori gde smo danas, šta smo danas i gde Srbija ide, odnosno mi svi zajedno sa tom Srbijom, i da učinimo da nam bude bolje, da ova zemlja bude bolje i da se snalazimo u ovim jako turbulentnim međunarodnim odnosima. Znate, ja ne znam da li ćemo ti ja pričati o tome, ali Trump je velika nepoznanica. Znate, mi još uvijek ne znamo šta će on i kako će on da deluje. Evo, establishment je protiv njega. Videli ste da je njegov savjetnik za nacionalnu bezbednost morao da podnese ostavku zato što je kontaktirao sa ruskim ambasadorom. Kako će se sve to završiti? Gde smo mi? Ja sam rekao sinoć na početku ove te emisije. Srpska, to sad sam mislio dok sam šetao, mislim, ne mora ništa da znači, srpska diplomatska mažino linija treba da bude Peking, Moskva, Brisel, jedan krak gde ide ka Berlinu, i da se nastavi do Vašingtona. Jednostavno, to je linija koju mi treba da se bavimo, da vidimo gde smo i šta smo, i ne treba, mislim, što se Engleske tiče, nekad je išao taj krak ka Londonu, sad pošto Engleska izlazi iz Evropske unije, ja sam uvijek šalio sa Tim Marshallom, ne znam da sam rekao. Jeste, da sam ga rekao. Ja sam najviše volao, kad su se mi svađali, mislim, ne svađali, nego pričali, mi smo imali nepisano pravilo, strašno mnogo čoveka je sve interesovalo, ja sam rekao time, za glupa pitanja je termin od 4 do 5 popodne. Tako smo se šalili. Doći će on u aprilu, ja mislim, aprilu, maju ovde, pa smo se dogovorili da dođe kod tebe. Ja sam rekao, ja bi najviše volio da izmislim jedan ogroman tegljač i da lepo uhvate Veliku Britaniju, odguraju do Amerike, i sad se to i desilo. Mislim, objektivno, praktično, Engleska postaje Velika Britanija, 51. američka država. Njih će taj Brexit jako skupo da košta. Oni će tek sada da shvate da će morati da plate između 40 i 60 milijardi, da li funti, evra ili nečega. Da, zato što se budžet Evropske unije se pravio dok je Engleska bila članica, i oni imaju određene obaveze. Znate, to nije ja sad dođem u klub, pa budem tu, pa hoću da izađem. Ne, ako hoćeš da izađeš iz kluba, moraš da ispuniš sve svoje obaveze finansijske koje si imao i onda da izađeš. Englezi računaju da će to moći da pokriju sa specijalnim trgovinskim sporazumom sa Amerikom i sa pojedinim članicama Evropske unije, ali ja mislim da će taj izlazak koštati Engleze, jer će jednostavno Evropska unija kazneno da ih, što kažu ljudi, pusti da odu, da služe kao primjer drugim zemljama ako im padne napad. Evo, to je ovako što ja mislim. Ali malo me to podsjeća na
neke priče, sad ne pazim na termin kum 1, 2, 3. Lako se uđe, ako uđeš teško možeš da izađeš. Dala baba dinar da uđe, a vada sto da izađe. Tako bilo. Pa dobro, vi znate recimo da je Nigel Farage govorio da će Velika Britanija uštediti 300 miliona funti mesečno ili nedeljno, što je van Evropskoj uniji, sad se ustanovilo da to uopšte nije tako. Drugo, nemojmo zaboraviti da postoji realna opasnost da Škotska ponovo obnovi svoj referendum. A onda? Iako je Evropska unija rekla automatizam za Škotsku ne važi, nego će morati isto da zakucaju na vrata, kao i mi što kucamo, morat će i oni. Tako da vidjet ćemo šta će kraljica da odluči. Ipak je ona suveren, bez obzira što nema, što kaže, sve se dešava u parlamentu i u domu lordova, ali bit će to vrlo, vrlo interesantno. I zato kažem, u svim tim turbulentnim stvarima koje se dešavaju, ja sam sinoć govorio to, ali vidjet ćemo. Da li se menja nešto drugo? Znamo svi, da ne pričamo sada, da ne znamo, da je svetska kuhinja upravo tu negde oko okolini Bakinglandske palate i da je tu taj svetski kuvar koji sa tvojom varjačom, boga mi, meša i krčka sve ono što ćemo da kusamo ostatak sveta. Ja moram da ti kažem da je moj tast, pokojni, kad smo tako sedeli i pričali, uvek i časkali, uvek govorio, on je bio industrijalac, jedan i od pre rata zajedno sa svojim bratom, ako se ne varam, iz tog njegovog preduzeća izašla savremena administracija, ali to je davno, davno bilo, uvek govorio, ne veruj engleskoj vladi, engleskoj banci i engleskim medijima. Ja sam rekao, pa jeste, ali vaš, rekao, ja radim u engleskom mediju, ali, sabeš. Mislim da Englezi polako silaze sa te glavne scene na koji su bili. Gde god su bili od Bliskog istoka ili bilo što drugo, su zamuljali. Jesu bogali. Zamuljali i ostavili su iza sebe, tačno, uvek neki, ajde da kažem, laki haos, pa su ih Amerikanci tu nasledili. Ali ono što ja kažem, možda jeste preterano ili ne, što je rekao Han, dovoljna je jedna varnica pa da ponovo ovaj Balkan eksplodira. Možda je tačno, možda nije. Nije preterano možda. Pa dobro, možda je, ajde da kažem, upozorenje. I zbog toga ja mislim da Srbija treba uvek da bude aktivna, da uvek da bude korak ispred, da uvek nudi rešenje. Citirat ću samoga sebe, radeći za strance, naučio sam da stranci vole ljude, države, političare koji imaju rešenje. Znate, ne koji prave probleme. Lako je napraviti problem. To je, tako, to se uradi za 5 minuta, to smo mi, nažalost, svedoci da su svi pravili probleme od Slobe, Tuđmana, Izetbegovića, samo je stepen koliko je u kom trenutku, što kažu Ljuljo Čamac, pravio veći problem. Ali kad ste vi deo rešenja, to je ono čuvene MTV, kad niste deo problema, onda ste deo rešenja ili obrnuto, onda vas uzimaju, kako bi rekao, mnogo ozbiljnije, mnogo konstruktivnije. I ono što sam ja naučio od jednog čoveka u radioteleviziji Beograd, pored Mitevića, što je vaš gost spomenuo, i Leticu, i ja sam imao zadovoljstvo uz Jovu da sve te ljude upoznam. U svoje vreme, da. U svoje vreme da ih vidim, jer me otac kao malog stalno vodio na televiziju. To je Velimir Žugić, direktor, generalni direktor tehnike radiotelevizije Beograd, koje kad god smo došli nešto, i on me stvarno mnogo naučio, pored još Branka Bosića, urednika fotografije u Večernjim novostima, ajde da vidimo kako nešto možemo da rešimo. A ne, da. Jer ovde je, znate, ovde je sistem, počneš od šaltera ili bilo gde uđete, da li ja mogu nešto da uradim? Ne. Umesto da se kaže, ajde da vidimo kako možemo da rešimo. Ajde da je tako i krenu treći kanal. Znate, mi smo entuzijasti, bio je Rale i još par ljudi. Otišli smo, Nešan Ristić isto bio direktor vlade televizije, kaže, ajde, deco, igrajte se tamo, radite što god hoćete. Otišli smo kod Velje Žugića, rekli smo, mi imamo ideju, pravimo ju video show, pa bi možda neki mali TV program bio. I umjesto Žugić da kaže, ma ne, pa da mi napame da se bakćem s time, niti bilo šta drugo, on je rekao, imam ja jedan mali predajnik na Košutjaku, ajde da vidimo kako to da uvežemo iz doma omladine na Košutjak, i to je tako krenuo. Samo trenutak.
Ova emisija se zove Uz jutarnju kafu. Jeste. U vreme to o kome pričamo sada je nastala emisija Uz nedeljni ručak, Aneta Farago to radila i vodila. Ja imao zadovoljstvo dosta dugo da budem muzički urednik tog serijala, a onda se rodila ideja da se napravi nešto slično, ali u jutarnjim satima pod nazivom Uz jutarnju kafu. Te tako ova emisija ima dobar novu podlogu, to je istorijsko. Dobro, ja sam to bio dok je bio Juvido i dok je bilo... To je rani. I posle sam otišao i bavio se satelitskom televizijom. Bio OK kanal, sećate se oko tog problema, pa je to bilo ugašeno, pa je onda krenuo treći kanal, Miće Jovanović, Trivko Savić, celo to društvo. I vidim da se vratio taj naziv 3K. Ponovo, ovaj digitalni kanal. Pa dobro, ali to nije to. Pa dobro. Iz tog teče krana mnoge televizije. Što kažu, pucamo na vrata davno zabrojljenih hasova. Tačno tako. Sada ovako, ne znamo dakle da krenemo, ali ajmo da se vratimo na taj Twitter. Samo da kažem da sam sa gospodinom Timom Maršalom uspostavio Twitter komunikaciju, gde je on meni napisao nešto mnogo slatko. Napisao mi je dobro dan. Jeste, mi smo ga učili malo tog srpskog i ostalo. Dobro dan. I on je bio jako ponosan na tih, recimo, 10-15 reči koje... Zna tu jednu dobro dan. I naravno da sam mu rekao da smo u kontaktu. Ne, samo dobro dan. Napisao sam mu onoliko koliko sam mogao da tih 140 karakterčića da ga opteretim svojim srpskim, a njegovim neznanjem tog istog jezika. No, dobro. Taj Twitter kaže ovako, da li su ovo izbori za, citiram Jakšu Šćekića, da li su ovo izbori za predsjednika ili premijera, slušam, čitam i gledam nastupe dosadašnjih kandidata, ajmo malo o tome, da bismo možda posle... To ja napisao, stvarno. Da, evo piše, Jakša Šćekić, 49 minuta će... Ovdje, kada sam ja to skinuo, piše 49 minuta, ego. Ma jesam, znam, šalim se, ja. Ajmo ovako, da vidimo šta bi sad to znači. Pa evo ovako, ja sam ovih dana čitao vrlo pažljivo i saslušajući večeras premijera u... Danas ekspoze. Jeste, da vidimo hoće, neće i šta je to rešio. Pa valjda je na javnom servisu upitniku. Ima nastup sad, da li će reći... Pa valjda je to taj... Pa trebalo. Vidjet ćemo na šta će to izaći i bilo što drugo. Na kraju obećano je valjda da će 15. Pa to mu dođe sutra. To mu dođe sutra da će se znati. Da će se odlučiti. Vidimo da dosta ljudi iz vladajuće partije već polako lansiraju tu ideju i staju iza toga, uključujući i Dačića, koji je, po mojoj proceni, to najinteligentnije radi i gura, pod znacima navoda, Vučića u to, nadajući se da će postati premijer, ali to je sad proizvod moje glave, nije uopšte ništa zvanično, niti bilo što drugo. I ja sam gledao sinoć Vuka Jeremića, live na Facebooku, bio je Boško Jakšić, profesor Antonić, Jovo Bakić također, ako se ne varam, moja koleginica Antonela Riha je bila moderator, to je valjda bilo u Pančevu, znate. 80% vremena, bar onoga što sam ja gledao, odnosilo se na, i to je Boško Jakšić lepo rekao, odnosilo se na ono što predsjednik ne radi, a u stvari radi premijer. To su bile teme. Znači, teme kao što je poljoprivreda, kao što je... I tek posle se malo došlo na nešto što predsjednik eventualno može, to su ustavne promjene i izborni sistem. Ako mi hoće u ovakvom sistemu u kome je srpski ustav, ako nećemo da ga menjamo, znamo ste tačno po ustavu šta predsjednik radi. Jeste, ali onda, ako predsjednik dovede svog premijera, onda može raditi što hoće. To je bilo, to smo već vežbali. To smo već videli, to smo prvo videli za vreme Slobodana Miloševića, jer je sve bilo kod njega i bilo skoncentrisana vlast. Videli smo kod Tadića, Cvetković, ne znam. Sad, da li će Vučić da uradi isto ono što je narod rekao da neće više? Ja mislim da je to jedno od osnovnih razloga zašto je Tadić bio, ajde da kažem, kažnjen na predsjedničkim izborima. I ja sam slušao gospodina Čanka pre neki dan na jednoj televiziji. On je rekao da to nije dobro rešenje. Ja također mislim da to nije dobro rešenje. Mislim da Srbije treba u ovom trenutku ovakav lider kao što je Vučić sa svima nam. Pazite, ja imam tu spisak koji je dugačak kao moja ruka. Znate, što se tiče mane i svega ostalog. Ali imamo i prednosti.
Mislim da treba jedan proevropski lider u ovom trenutku, ako će mnogi sada da protestuju i da kažu da to Vučić nije, ali otvaramo ta poglavlja, ipak imamo neku inicijativu, idu ti briselski pregovori kako idu, iako i to moglo brže i sa manje drame, ali u redu, da se uradi. Ovako, bojim se, ako ode i bude predsjednik, imamo ono isto protiv čega smo na neki način na glasanju bili protiv. Ali dobro, što kažu ljudi, njegovo je pravo da vidimo šta i kako je. I ja ću biti iznenađen, jer ne verujem da Tomislav Nikolić će se predati tako lako bez borbe. I to je jedan od tvitova? Jeste. Ali na kraju krajeva neko je rekao da će možda biti ambasador u Moskvi ili bilo gde drugde. Ali dobro, vidjet ćemo. Mislim, na kraju krajeva večeras će se možda... Sačekat ćemo večeras sa velikim interesom. Ajmo vi sada. Dobar dan. Odakle zovete? Dobar dan. Javljam se iz Beograda. Pozdravljam vas i vaše gosta. Baš ovo što priča gost, o tome i ja razmišljam. Znači, razmišljam ko će da bude i šta će da bude na političkoj sceni, nego jednostavno me interesuje njegovo mišljenje. Jer smatram da kod nas premijer ima više ovlašćenja i mislim da Vučić u momentu imamo, mislim, što kaže on, otvorena vrata i možemo da radimo i da, nas, i da Srbija bolje bude. Ako bude postao predsjednik, ja se plašim, jer mi smo imali Ivicu Dačića za premijera, videli, sve smo videli. I mislim da premijer ima više ovlašćenja, više ide, evo sad što se pokazalo, nama predsjednik sada je kao da kažemo, izvinite na izrazu, ne vređam nikoga, nama je on samo kao umetnička figura, negde onako što mora da ode, inače ništa on ne radi, a premijer, boga mi, svuda, i poljoprivreda, i da li je to otvaranje radnih mesta, zatvaranje, znači struja, voda, znači svuda, on gura njegovu ruku, mislim, proverava Čačka. Ako on ode odatle i ako ponovo bude bio, da li Ivica Dačić, kogod, mislim sad za sad, ne znam vaše mišljenje kako je o gospodinu Jajiću, mislim, kao predsjednika, mislim, nekde mi deluje kao onako stabilan čovek, drži do sebe, ima neki svoj stav, mislim, onako, znači, gledajući onako, ja sam slušala isto kao vi, slušala sam i Čanka, mislim, to sve, mislim, slušali. Šešelja, ali nijedan negde me niti pretenduje, i ovo, mislim, i ovi što su sada mladi. Ajte ovako, samo trenutak, dajte mi vaše rješenje, ko premijer, ko predsjednik. Ja bi premijera Vučića ostavila, a on neko odluči ko će predsjednik. A ne može on da odluči, narod odluči. Mi odlučujemo, nemojte i meni. Ne može Vučić baš sve da odluči u naše ime. Dosta je što odlučuje kao premijer. Naši premijer Vučić, a predsjednika ne biramo sami. Pa ako biramo sami, neko ostane ovako kako je. E, to je vaša. To je vaša prognoza. Hvala vam, draga gospođa. Da čujemo sada Ljajić. Ne, ja ne bi ulazio u imena, verujte mi. Ne zbog toga što je, nego jednostavno po srpskom ustavu... Žena pitala. Ne, sve u redu. Po srpskom ustavu predsjednik ima određena ovlašćenja. Ima nešto malo. Ima nešto malo. To ta ovlašćenja, mogu da vam kažem, vi i ja bez uvrede možemo da budemo predsjednici par excellence. Što fali? Upravo to hoću da kažem. Znači, idemo na olimpijadu, sednemo u onu ložu, dođe drugo svetsko prvenstvo, sednemo, dodelimo ordenje, to bar nije problem, ima stručna služba koja nas sve uradi i sve to. Zato kažem, hoćemo li da se vladamo po ustavu onako kako piše? Ili ćemo da kršimo opet ustav i da selimo formalno ili neformalno vlast iz Nemanjine na Andrićev venac? Postoji urbana legenda, bar su mi ljudi pričali, zašto Milošević nikad nije hteo da bude premijer, nego je bio predsjednik i sve je bilo kod njega. Zato što premijer mora da radi od 8 ujutru do 8 ujutru. Što ovaj premijer ja? To su mi ljudi pričali, ne, Vučić radi od 6, kaže. Još i duže. To je proverno tačno. Ne, ja vam govorim ovako, ne navijam ni za koga, ja niti imam, niti bi Vučić, što kažu, imamo mi sukobe iz prošlosti, ali sad nije bitno.
Tu mora strašno mnogo da se radi. Pričali su mi ljudi koji su bili u kabinetu kod Cvetkovića. Znate, to nije jednostavno, vi ste premijer, uđete unutra. Cvetković je tu bio odličan što se neki stvari tiče. A to je da pare iz jednog prebacuju u druge. Da ovo, da ono, na kraju kraju, on je bio stručnjak valjda Svetske banke ili tako nešto, ako se ne varam. I on je tu bio perfektan što se tiče tih stvari da razmešta pare, da prebacuje ovde, da prebacuje onda. Znate, mislim, to vam je kao kućni budžet. Ja pretpostavljam da kad dođe, ko što ću ja danas da mi 15. pošto ove 14. u Rojtori isplaćuje dan ranije jer je sutra praznik, nadam se. I onda dođe i sad mi raspoređujemo te pare. Možete misliti koji su to sve pritisci na premijera? Jedna firma, druga firma, treća firma. Nezaposleno, pa se ova javlja, pa se ona javlja. Pogledajte Zlatibor. Ja sam sad bio par dana. Pričate o gondoli. To je vrlo, vrlo interesantna priča o kojoj se jako malo ovde govori ili bilo što drugo. Znači, ljudi su, i to je ovaj, kako se zove, one vesti frankfurtske. Vesti su na naslovnoj strani, to se vidio na Twitteru danas, stavili su pobuna na Zlatibor. Znači, oni su ljudi seli. Predsjednik opštine Čajetin, radna akcija, ja sam bio na radnoj akciji, ali davno, i stalno sam maltretirao decu kad smo putovali pored Zagreba i oni su se hvatili za glavu i govorili, jao, nemoj tata više da nam pričaš, znamo, gradio si onaj nasip, znamo više. Ljudi su se samo organizovali i hoće da naprave gondolu tačka. Iz hiljadu je, ja ne znam šta je problem sa ministarstvom, sa dozvolom, sa zemljištem, stvarno nisam se interesuo. Pa ne znam da li ima problema uopšte? Pa navodno ima, oni su sad dobili neku građevinsku dozvolu, ali su dobili fazno, a ovi hoće, ako se razume, odmah da naprave, sagrade gondolu, da vi sednete Zlatibor, odete gore na Tornik i to je to. To je lepa ideja. Pa jeste ideja, ali upravo to hoću da vam kažem. Država mora da funkcioniše i mi treba da raspravimo, i to je potpuno pravo ovaj čovjek iz Banja Luke. Šta je bilo, bilo je. Tu vi i ja nemamo nikakve, što kažu ljudi, koristi. Imamo sreću, što kažu ljudi, pu, pu, pu i ono Grci, da kažem, niko nam nije poginuo, bar nas, u svo poštovanje ljudi koji su platili najveću moguću cenu da im je neko poginuo u svim tim ratovima. Ja imam jako veliko poštovanje za to, ali ajmo da vidimo da napravimo od ove zemlje nešto. Da li će Srbija ući? Neće ući u Evropsku uniju, to ćemo da raspravimo gospodin Trivković i ja. Ali dajmo evropske standarde da ovo profunkcioniše i što kažu da se lečimo normalno, da saobraćaj ide normalno, da, kako bih rekao, škole rade, da to sve funkcioniše. Lako ćemo za ovo drugo i za istoriju i za sve to. Iako ja znam da ovo što ja sad kažem, mnogima se neće dopasti. Njihova stvar. Svako ima pravo da kaže. Tačno. Idemo u Kragujevac. Ajmo. Imam ja jako dobre prijatelje u Kragujevcu. Izvolite. Dobar dan. Gospodine Šćekiću, evo, ja vas slušam i pratila sam vas i na Sputniku i tako dalje kada ste bili gost, a pratila sam i Sinišu Ljepojevića. Siniša Ljepojević je ugledni, vi verovatno znate, dopisnik iz Londona bio. E sad vidite, Siniša Ljepojević, onaj ko ima mozga i ko ima pameti, a ko puno čita, pa recimo Siniša Ljepojević, a ja sam čitala, mnogo čitam na internetu, tekstove i vaše i ostale i tako dalje, i onda on kaže, ja ću da citiram, a obično volim da citiram, da govorim istinu, samo par rečenica, pa on kaže ovako, Zapad računa na Vučića u završavanju prljavih poslova, pa onda onako, Vašington se u dovršavanju i rasparčavanju Srbije računa na Vučića, sve je zamaskirano Evropskom unijom i tako dalje. I onda kaže, Srbija prihvata, to je prošle godine tekst, Srbija prihvata sve ono što niko normala ne bi. Evo ja da vas konkretno pitam, rekli ste o nekakvim rešenjima, pominjali ste rešenje, Srbija treba da bude deo rešenja. Pa evo vidite kako nas Vučić uvodi. Vučić je prihvatio NATO pakt sporazum koji dozvoljava, što je najgore, da se formiraju
štabovi u Srbiji. Vučić je prihvatio briselski sporazum, izdao Kosovo. Vučić, to su činjenice, ja govorim činjenice. Sve nas je lagao, oni podogovaraju, pregovaraju, dramatizovao. A to vi kažete? I sad dalje, Vučić sada, vidite šta radi, Vučić doseljava Rome, koje je vaša demokratska Nemačka. Zato Vučić služa Cigane, kojima ne daje Nemačka državljanstvo, niti ih upisuju. A vi ćete sve o Vučiću sad, ja? U Švajcarskoj se Romi rađaju i Švajcarska im ne daje državljanstvo. U Nemačkoj, to imam tekstove, mogu da dokažem. To čitam. Dobro, ja sad daš, čekajte polako, draga gospođo. Treba da doseljava migrante i Cigane, da ih Srbija izdržava. Eto, zato vam Vučić služi. Znači, Vučić doseljava u Srbiju Cigane i doseljava migrante, što nijedna takozvana evropska zemlja o kojoj vi govorite ne radi. E, tu je Srbija deo rešenja za Zapad. Kako vi kažete, Srbija treba da bude deo rešenja. A šta vi kažete? Žalost veliku, da ovaj narod, a mi primećujemo sve više Cigana po Srbiji, koji dolaze i prave. Imate u večernjim novostima prošle godine, 25. i 12. Kaže ovako, u Cigani dolaze u Belu Palanku. Dobro, ali znate šta, ne možemo toliko, da, gospođo, dovodite mu situaciju, vas prekinem. Znači, probili ste limit. Neki limit, vi sad možete ovako da do kraja... Ajde se dogovorimo, ako konkretno pitanje, 3-4 minuta koji ima da bi mogli tako svi. Je, bravo, hvala. I sad ste mene doveli u situaciju da ja sad moram da branim Vučića, mislim, što je stvarno čudno. Pa što ako su činjenice tako? Ne, ja govorim ovo. Prvo, odmah da vam kažem u Kragujevcu... Ja, samo se izvinjam, nije mi bilo jasno ni do kraja, je li ona to nekoga citirala ili jeste, to ona misli? Ona je citirala neke delovi iz tekstova Siniša Ljepojevića, mog kolega, koji je bio dopisnik Tanjuga iz Londona i danas sad, živi u Londonu. Okay, mislim, da to pojasnimo. Što kaže ljudi, ja nisam čitao njegove tekstove, ne mogu da kažem. Znate, to je sad samo interpretacija tekstova i ovih... Za sve je kriv Vučić, to smo shvatili. Ne, Vučić je za to. Ja samo moram da vas podsjetim na onu čuvenu rečenicu Slobodana Miloševića: ako ne umemo da pregovaramo, umemo da se bijemo. Ispostavilo se da niti znamo da pregovaramo, a još manje znamo da se bijemo. Sa jačima. I onda smo prošli tako što smo prošli. I sjajno je, ja imam, vraćam se nazad na onu emisiju sa Trivkovićem, mi imamo jako velika razmimoilaženja na hiljadu jednu stvar, ali kad je reč o Miloševiću, tu smo se potpuno složili da čovek jednostavno u ono vreme kada se raspadao komunizam, kad se raspadala Istočna Evropa, kad se raspadao Sovjetski savez, jednostavno nije shvatio vreme u vreme koje se dešava i jednostavno, sećate se, na onom kongresu izašao i rekao ne, Savez komunista će da opstane, i umjesto da je tada raspisao slobodne demokratske izbore, višepartijski sistem, pa mi bi imali bili na ovome. Što se tiče migranata, ja moram da kažem da je meni jako drago kako je Srbija kao zemlja reagovala. Dačno. Nismo podizali nikakve ograde, nikakve žice, ne gradimo nikakve kasarne kao što radi Viktor Orban i Mađari, to je njegovo pravo, na kraju krajeva svaka država može to da radi, a nema potrebe ni da pravimo prakticistički žicu, zato što ako Mađari imaju žicu, ako su Makedonci napravili žicu, onda nema potrebe da mi to radimo. Srbija ima 6.000, koliko može u ovom trenutku da, kako bi rekao, da podnese i da ih ima. A što se tiče briselskog sporazuma, znate, nemojte me pogrešno shvatiti, vrlo je lako iz Beograda, vrlo je lako van Beograda ili van Srbije pričati šta treba i kako treba. Znate, ti ljudi Srbi koji žive na Kosovu, naročito južno od Ibra, koji nisu u Severnoj Mitrovici, nego su u onim enklavama, ova država mora da uradi sve što je do nje da se tim ljudima olakša život i da im se, kako bi rekao, obezbedi miran, siguran i stabilan život. Znate. Pa po cenu i pregovaranja. Pa se samo stvari mogu da se reše pregovorima. Ja mislim da je Bogoljub Karić pre neki dan na istoj toj televiziji rekao da bi on sa vozom uradio nešto sa svim drugačiji, na drugačiji način. Ja Bogoljubu Kariću, ma šta god ja mislio o njemu, on Kosovo zna jer je čovjek od Ande. Tačno.
I čovjek je koji hoće da se napravi, kako bi rekao, biznis ili hoće da napravi mir, mi jednostavno moramo sa Albancima da sednemo, da raščivijamo, da upotrebim taj narodski izraz. Ja mogu da vam kažem da se ja zapanjen, recimo, evo, da me ne optužite za neke druge stvari, kad je taj voz krenuo, bila je koleginica iz Bete, ona je okačila jedan videoklip, atmosfera u tom vozu. Ti komentari na njenom zidu, koji su stizali iz Prištine, to je, mogu da vam kažem, bilo katastrofalno. To su bile uvrede. To je bilo najcrnje moguće što postoji. Da li je moguće da još uvek postoji toliki stepen mržnje? Znate? A vidite da. Strašno. Mislim, to je, pravo da kažem, mene, to me zabrinulo, mislim, ne zabrinulo, nego jednostavno me zaprepastilo da posle toliko godine. I zato mislim da Srbija treba jednostavno da ima uvek taj korak ispred, da uvek da nudi rešenja, da uvek bude, što kaže, dok su se mi zamajavali, izvinja se, nizu za tim vozom, Tači je bio u Briselu i bio u Vašingtonu. Zato ja govorim da mi moramo da pojačamo te centre i da tu našu diplomatiju jednostavno bacimo u te centre i tu mora 24 sata krvavo da se radi. Znate, od Pekinga, Moskve, Brisela, Berlina i Vašingtona. Idemo, idemo. Ja ne znam sada gde putujemo, ali da čujemo vas. Banja Luka, izvolite. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Sve najbolje za voditelja i njegovog gosta. Dragan iz Banja Luke. Dragane, izvolite. Samo par konsultacija na današnju temu. Prije svega ovdje se govori o gospodinu Vučiću. Ako se samo pogleda njegova politika od kad je došao na vlast, to je samo demagogija koja nema kraja. Svake godine čovjek priča i govori da će za 2 godine biti blagostanje. I to traje već 6-7 godina i opet za 2 godine, za 2 godine, za 2 godine. Gospodin malo prije kaže da Milošević nije prepoznao pad komunizma. Ako neko u sadašnjem vremenu ne prepoznaje raspad Evropske unije, da Evropska unija ne postoji, da je ona nama najveći neprijatelj, ako nam kroz ta takozvane IPA fondove i tako da 1.000.000, 10 miliona maraka uslovi nas da promijenimo zakone i da nam na taj način izvuku milijarde. Stvarno, ne razumijem. Na koji način gospodin Vučić štiti interese Srba na Kosovu tako što sve ono što se dogovori briselskim sporazumom Srbija ispuni dok Albanci ne ispunjavaju ništa. E sad ovako, kako vas to pogađa u Banja Luci? Ja se izvinjam što to pitam. Da. Kako to vas tamo pogađa? Kako vi znate u Banja Luci da mi ovdje grcamo zbog toga što Vučić ne radi kako treba? Kako vi to znate? Pa zato što smo svi rodbinski povezani smo za maticu i volimo svoju maticu. To bi otprilike značilo, Dodik ne radi dobro svoj posao, pa ja ovdje patim u sred Beograda. Pa malo mi to nije logično. Ali hajde ovako sada. Ajmo sad ovako. Ajmo, hvala vama što ste se javili. Prokomentarisat ćemo ovo. Ne ima samo jedno pitanje. Ajde, ajde. Šta je alternativa? Evo, ništa više. To sam pitao i gospodina Trivkovića, sinoć i Nikolića. I ajde, sad da čujemo vas. Samo da čujem šta je alternativa i šta je vaš predlog. Evo, ništa da čujemo. Alternativa je prije svega, kao što rade sve suverene zemlje, prije svega da se proglasi okupacija Kosova. Da se proglasi okupacija i da se sa teroristom... Aha, dobro. To je prije svega alternativa i da se jednom sjedu pravi ekonomisti, da se ekonomistima dozvoli dovoljno prostora da oni kažu šta je gospodin Vučić ekonomski uradio za Srbiju, dovodeći strane firme, davajući njima podsticaje, a gašenje domaće proizvodnje. Ne vidim stvarno ništa drugo. Evo. Plata prosvetnog radnika u Srbiji je 350 eura. Zamislite, dolazim u Beograd jednom mjesečno, dva mjesečno i vidim kako je skup život, kako prosvetni radnik da živi u Beogradu sa 350 eura. A kolika je plata prosvetnog radnika kod vas u Banja Luci? 500 eura. 500 eura? Da.
500 evra. Ja sam profesor radio. A ako je 500 evra, ja ću odmah da se doselim u Banja Luku. A ja bih isto volao. Hvala vam puno. Okej, okej, čuli smo. Hvala vam puno. Moramo sada idemo dalje. Još će se vjerojatno ljudi javljati, a malo vremena. Dobra. Hoćemo da branimo Vučića ili ne? Nećemo da branimo, on sam dovoljno on to radi. Nek se on sam brani. Nema potrebe da mu budemo advokati ovde. Naprotiv, svako ima, ajmo po još jednom mantru, svako ima pravo na sobstveno mišljenje. Mi ne znamo ko će da se javi, da li će biti u ovom smislu ili u onom smislu, šta će reći i tako dalje. Ja jedino imam jako veliki problem. Ne problem, nego jednostavno to sa tim mantrom ili pričom Evropska unija se raspada. Znači, to što su Englezi izašli, dobro, to se ponavlja zadnjih 10, 15, 20 godina, ali ja, stvarno, to što su Englezi hteli da izašli, oni su uvek, to je ostavski mentalitet, oni su uvek bili država za sebe, odlučili su da izađe, platit će tu cenu, znate, veliku, ali ja ne vidim da će to. Evropska unija mora da preživi određeni, kako bi rekao, i oni će sesti ljudi i videti, jer je uvek mora da bude, kako bih rekao, jako je teško imati jednu organizaciju koja se bazira na konsensusu od 27 članica. Ja moram da vam kažem da su pre, u doba samoupravljanja, ono 60. i 70. godina, dolazili su iz Belgije ljudi, profesori, da proučavaju samoupravljanje. I oni su govorili, to mi je moj otac pričao, blago vama, vas ima 6, 7 ili 8, koliko je bilo 6 republika, možete lakše vas 6 da se dogovorite nego Valonci i Flamanci u Belgiji. Znate. E sad, sve to ima, ali ne zaboravimo da je u Evropi najduži sada period kad nije bilo rata. Ne zaboravimo da Grčka je poseban problem, što se tiče unutar Evropske unije, ali oni su toliko blagodeti isisali para iz Evropske unije. Vrlo mudro. Vrlo mudro, jer su imali dvostruko knjigovodstvo. Sad će neko da kaže, jeste, ali su nemačke banke to investirale da bi dobili velike kamate nazad i sa ostalo. Što se tiče migranata, znate, i ovih se, broj migranata koji je ušao u Evropu, to sam juče ili prekjuče čuo taj, kako bih rekao, podatak, je malte ne svega 1-2% ukupnog stanovništva Evropske unije. Ako vi stvarno mislite da 1% ili 2% migranata koji su došli i koji su Nemci vrlo inteligentno su probrali, ja mogu da vam kažem, ja znam, jer sam boravio na tom području, u Sirici su jako obrazovani ljudi i vrlo jako školovani ljudi. I znate vi, mi smo razgovarali, ove moje kolege, vi sad natrčite na doktora koji sa familijom ide, koji kaže, ja neću da ostanem u Srbiji jer znam da su srpski lekari imaju 250 do 350 evra platu. Ne, ja idem u Nemačku. I sad isto se ono dešava sa migrantima što se dešava, nažalost, sa našim ljudima koji idu u inostranstvo. Amerika, Evropa, bilo šta drugo. Vi bez dinara evra ulaganja dobijete jako kvalifikovane ljude. I Nemci će sada, i nije ni čudo što su najveći protivnici migranata u Nemačkoj Turci. Zato što ti ljudi koji dolaze ugrožavaju njihove pozicije. E sad, jeste velika seoba naroda, neka, što kažu ljudi, carstva propadaju u toj velikoj seobi naroda. Imamo još 10 minuta, tako? Ne, 5. Ne, 5, pardon. Ajde, ako neko ima da se javi, javi. Ima neko, čeka iz Beograda. Izvinjavam se. Ajmo kratko, samo ljubim vas. Kratko, da bi imali vremena i da reagujemo. Dobar dan. Izvolite. Biću kratka. Mislim, u vezi Miloševića, što rekao vaš gost. Ja mislim da Milošević nije imao ovakvih ljudi kao što je vaš gost, da bi on pobedio totalno. Ali on izgubio šta je izgubio, mnogo je i dobio. Izgubio je baš zbog ovakvih pametnjakovića. Dobro, hvala veliko na komplimentu. Pravo da vam kažem, Milošić, ja se jako dobro znamo, jer ja sam bio izveštač iz komiteta, gradskog komiteta, kad je on bio predsednik gradskog komiteta i ovih ostalih, i kasnije kad je bio u predsedništu i sve to. Ja stvarno mogu da vam kažem da na kraju krajeva nisam ja jedini koji to misli, to se i pokazalo 5. oktobra. Jednostavno, Milošić nije shvatio
vreme u kome je bio. On je imao američku podršku. Dokle god je on izvršavao zadatke koji su mu Amerikanci davali, on je bio, sećate se Holbrook, ovaj, šta je govorio. Faktor mira i stabilnosti. Moja teza, što sam rekao sinoć, bio sam cele 98. godine na Kosovu, da kad je UČK bila na spisku terorističkih organizacija State Departmenta, da je to moglo sve za nedelju dana da se završi. Zašto nije? Zbog čega nije? To treba da odgovaraju ljudi koji su tada bili zaduženi za Kosovo. Šajnović, Baki Anđelković i svi oni ljudi koji su tada bili i ko zna, možda su mu slali pogrešne informacije. Možda čovjek stvarno nije znao šta se dešava i kako se radi. Ali Sloba Milošević, mi dan danas, ja znam da ćete vi da mi zamerite, mi ne možemo dan danas da se oporavimo od svega onoga što smo propatili zbog njegove pogrešne politike kad je reč o Srbiji. Eto. Lagano se bližimo kraju. Ja sad ne znam da koju temu smijem da čačnem, zato što svaka od tih tema koje budemo zagrebali će tražiti određeno vreme. Ništa, naći ćemo se još koji put. Imamo još tri, pa svakako, svakako, jer meni je nekako ovo druženje za ovim stolom strašno važno zbog svih koji su u ovom trenutku tu. Ne, ali ispadao smo da branimo Vučića, a da napadamo Miloša. Nema potrebe da mi bilo koga branimo. Ono što jeste kvalitet premijera naše, sigurno to je da izgara, da radi, da mu ništa nije teško. Imao sam nekoliko puta priliku da budem u toj jurnjavi kada njemu poziv konačno na nekom skupu, jer od pretrano velikog napora. Meni je jako žao što nisam sačuvao, ali znate, to čovjek nikad ne čuva, niti bilo što drugo. Inače, kad je Tim pisao onu knjigu Igra senki, dva puta je razgovarao sa Vučićem. Ja sam bio prisutan u tim razgovoru i mnogo mi je drago da su njih dvojica uspostavili kontakt i pričali. Ali hoću jedan sitan detalj. Dobili smo faks kojim se, što je i razumljivo, za vreme bombardovanja NATO pakta zatvara biro Sky News u Beogradu, da dopisnik mora da napusti. Potpisao ga ministar za informisanje. I odmah da kažem svima da mi je Tim rekao da je obrnuta situacija. Da smo mi svi bili u Londonu, a da je Srbija bombardovala London, 1000 puta bi gore prošli nego... Vi se sećate da su Amerikanci i Japanci stavljali u logore. Tačno. Tako da zato vam kažem se. I imamo još nekog, izvini. Ja mislim da imamo nekoga još... Ne, još imamo samo minut za ovu priču. Zato mi, kažem, ovdje sam ja spremio još na ovom našem današnjem meniju. Ali sam ja... Ne. Izvini, molim te. Ovo su nekad, ne, samo da kažemo. Predsjednik vlade Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, pa onda njegovi stavovi u svemu tome, pa onda odnosi sa Hrvatskom. To smo spremili čak i neku reportažu Dačić-Štir. Pa da, ovo sad što je Dačić odbio, što je odbio da ide. Ono je oko Hrvatske, ja samo hoću da kažem da sam ja zaprepašćen ovim što se dešava u Hrvatskoj vis-a-vis rasta ustaštva ili SS ili bilo što drugo. To je, tu nema, tu apsolutno pamet staje da u 21. veku u jednoj državi ili država dozvoljava ili jednostavno da se to... Čak i Evropska unija dozvoljava, to je jednostavno nedopustivo, bar što se mene tiče, otvaranje ovih spomenika. Jer vidite kako može lepo. Kako može lepo Vatikan da organizuje raspravu oko stepenice. I da jednostavno učestvuje i jedna crkva, i druga crkva, i Vatikan. Znači, to je ono što ja govorim. Uvijek mora da se razgovara i da se priča. A to, spomenik Stepincu, ono kod Jasenovca, to je skandalos. To je stvarno... Hvala veliko. Također, vama hvala što ste danas bili sa nama. I ja mislim da je bilo strašno važno da danas budemo zajedno, jer znate kako, ovo... Važno je da pričamo, važno je da razgovaramo. Upravo to, za ovim stolom, nemamo neke lasere, nemamo ne znam nijakakvu scenografiju, zato što mi to ne želimo, zato što se je dovoljno da budemo ovdje. I da se ne svađamo. Dovoljno, svako ima svoj argument, pa onda ko koga... Tako je, bravo. Hvala vam što ste bili danas. Hvala na pozivu.